Kao i svake godine, izuzeva onih kada je harala korona, predškolska ustanova Biser je pripremila maskembal, defile maski različitih boje i materijala za koje je potrošeno mnogo vremena da se naprave, obično privuku brojnu publiku, a tako je bilo i ove godine. Maskembal je otvorila direktorka predškolske ustanove pozdravljajući učesnike i brojne goste. Evo, posle dužeg vremena, sastali smo se ponovo na našoj zvaničnoj manifestaciji u čast naših dragih preškolaca. I ove godine naše drage preškolce ispraćamo u prvi razred. Nadam se da će kao i do sada i nadalje deca budu vredna, radna, dobra, poslušna i da budu uvek odlični i dobri đaci, prvaci. Deci želim srećan polazak u prvi razred, a roditeljima puno strpljenja, ljubavi, pažnje, smirenja za svoju decu. A sada može da krene naša svečanost. Hvala. Defile svetića i leptirića kao pravi simbol proleća smenjivali su se na sceni. Samo mora se sjeti, njemu rastu zakrivena, dio mačeva poleti. Pored mnogo dece u kostimima, na pozornici se malo pričalo, a malo i recitovalo. Svako dete treba svakog jutra da probudi golubinku gutka, da ugleda nasmejana lica, da nagrudi bar desetak ptica i da sretne pre i posle jela, 20 breza, lipa i jela. Tako će mi se malo više bolje i nežnost biti mnogo bolje. Roditelji koji su učestvovali u pravljenju kostima i vaspitačice pustili su mašti na volju, pa se moglo videti mnogo interesantnih kostima od boja do materijala. Čuje srce kako duca, tiki leta. Publika je kao i uvek toplo pozdravila učesnike ovog maskembala. U svaku masku uloženo je mnogo truda, pa je sve bilo za priču i analizu od materijala koji su se koristili i vrlo maštovito upotrebili, i cveće i lišće, da se pokaže šta sve priroda ima. Sve što živi u prirodi, ptice i ribe i pečurke i cveće, zablistalo je na ovom trgu. I na kraju sunce kao izvor života na zemlji. Možda je šteta što se ne bira najuspešnija maska, ali bi konkurencija možda bila prevelika. A za kraj ovog maskembala, mališani su uputili poruku kroz stihove. Od danas te zelene trave, neba nek se plave.